Znala da li se njen bivši krije iza rođendanskog poklona. Noćas tokom emisije Pitanje gledalaca su pokrenute najaktuelnije teme u Beloj kući. Borislav Terzić-Terza je pre par dana proslavio rođendan, a među poklonima mu je stigla i torta koja je izazvala lavinu komentara na društvenim mrežama. Šuškalo se da je navodno tortu poslao bivši dečko Sofije Janjaćijević, koji je poreklom iz Tetova. Sofija je sada otkrila šta misli o ovoj situaciji. Ko je meda sa torte koja je stigla za Terzin rođendan, glasilo je pitanje. Ne znam ko je meda, mi smo komentarisali da li je meda ispred zatvora ili izašao iz zatvora. Ja sam pomislila da je moj bivši dečko iz Skoplja, pa sam pomislila da je on. Dolazi do toga da je on prošle sezone imao podršku iz Tetova. Lika čija je slika ne poznajem, ne znam ko je. On je rekao da se seća i da je bila njegova podrška prošle godine. Meda je izašao iz kaveza, mislim da on nije bio u dobrom odnosu i da je izašao iz toga, rekla je Sofija. Da li si pomislila da je Milica poslala, pitao je Milan. Ne, odgovorila je ona. Ja se sećam da mi je prošle godine slao iz Tetova. Ako mi neko preti, neće svoju sliku da stavi, poručio je Terza. Ja sam na ulasku pozdravljala Medu, to je iz naše familije. On kaže da je ovo poslala podrška. Videla sam Makedoniju i pao mi je bivši na pamet. Ali on nikada nije bio u zatvoru da bi izašao. Ne bih volela da mi se neko meša, jer se mešao i poslednjih godinu dana. Meda nema nikakvo značenje, imalo mi je značenje kavez, dodala je Sofija.